Kako si skuhao? Može ista hrana biti ukusnija, znaš. Trudiš se pa. Ti se potrudi. Pa će biti bolje i tebi i meni. Privedi neku majku. Ružni su se oženili. Evo ga, svaku večer isto. I dokle ćemo to? Dok ne dođe snaja u kuću. Evo sad će taj ples za mlade. Spozva koju. Koju? Mene, koju? Šta fali Snježi? A, vidim, fino. Za mene si izabrao već. Dobra je cura. Lijepa, vrijedna. Ti sve stariji. Ko je? Aj, uđi. Uđi. Večer, oprosti što smetam. Aj. Što nam pomoć s večerom? Pomogla bi ja da trebaš to skuvat. A čuješ? Prava cura. Aj, sjedi popij nešto. Ma neću, hvala, ne bih htjela smetati, a i ne valja kad se ohladi. Baš to kažem, ljudi. Ja sam došla spriječit krađu. Ma sjedi s mirom, ljudi. Prepala sam se da te krasničanke ne ukradu na plesu, pa rekao da ja odmah rezerviram dok je na vrijeme. Ne. Pa ako to odgovara. Odgovara, jako nam odgovara. Odgovara. Odlično, onda. Ništa, neću više smetat, vidimo se onda. Laku noć. Laku noć. To je čudno. Biće da je do kipa. Javit ću sutra velečasno. Šta ti sad? Trzana Damra mene zove. Ma, ko će žene razumjet, ne razbijaj glavu. Biće da je čulo da Damir, Pa to, mislim, da je u problemu, recimo. A otkud bi to čula? Pa znam da Ane zna. Kako ona zna? Kako da ja to znam?